Sine, bre. Pesma u opisu da izgrmi moja prva pesma Antidepresija. Brdi ceo dan. Zaluča sa večerom, mnogo kajmak znam. Naleba za medno. Znači, svi se like, share, kurac, palac, razumiješ što je dobre pesme, tako kažu ljudi, razumiješ. A sljedeći izlazi uskoro. Pogledajte pesmu, brate, ne morate lajkati ništa po nebe. Kurac, samo pogledajte. Lagano samo, brate. Lagano samo. Lagano samo, brate. What the fuck, sine? Čekaj, sine, moj. Ideš kur. Kako zlo. Šta? Malo šire to gore, to šta? Ne. Evo? Pa dođeš? A, nije do kraja. Ne. U WC ušla, što je bilo? Si to farbao prije? A? Ne zajebaj. Da vidim. Kakav si ti mentol, brate. Glavna glavuđa. Svetlo, brate, vidi. Pogledaj što me boja, ne. Brate, ne znam šta je ispalo. Pa da, neka Ortuž stoji. Pa da, on ne loži ga ti. Šta se Pa pane, jedan ok. Bre, brate. Lagano samo. Trebalo je da bude bela, brate, u stvari. Pa belo da ti bude... Kaka, bre. Moraš Šans. planš da staviš. Beži, bre, tamo. Beži. Koja ti je milija, da li sam to ja? Ili tako rana, što svako drugo reče, pored tebe spana. Najboko žuti, gledam šta da radi. Setio se rata, pa pištolj vadi. Tri put do glava.